Današnji gost u studiju radio televizije Šumadije je Stefan Unić, student, inovator, naučnik i zaljubljenik u ekologiju. Stefane, dobro nam došao. Reci nam šta je trenutno najaktuelnije iz oblasti ekologije. Dobar dan, hvala ti puno na pozivu. Hvala na ovako lepoj najavi. Drago mi što sam ponovo gost na radio televiziji Šumadija. Pa ima puno toga. Prošlog puta smo predstavljali filtere za vodu, a sada, puno sam toga od tada odradio, ja sam sada pre nekoliko meseci u aprilu je bio jedan sajam u Beogradu ekologije, tako da sam i tu predstavio svoj rad, sve do sadašnje projekte koje sam radio u vezi ekologije. U pitanju su, znači, prečišćivači, filteri za prečišćavanje vode, neki prečišćivači vazduha i u pitanju su uređaji za elektromagnetno zračenje, sva ta tri projekta sam predstavio sada na prolećenom sajmu u Beogradu koji je bio u aprilu. Svi projekti su privukli veliku pažnju, tako da sada spremam jedan nov projekat koji ja prošle godine nisam bio na Banjalučkom vele sajmu od 18. do 21. novembra koji je bio ekološki, zato što zbog epidemiološke situacije nije moglo, ali sam to sada uradio u Beogradu, ali se pripremam za ovaj sada kada bude bio u novembru, to je za par meseci, da tu predstavim svoj najnovi rad. Inače, ja pišem jednu knjigu koja je u vezi ekologije. Znači, u toj knjizi je opisan moj rad, kako sam se odlučio za ekologiju. Inače, ja sam od svoje 13-14. Godine počeo da se bavim ekologijom. Kada su me prozvali heroj nauke u ekologiji, to je za mene bilo, mislim, velika titula, zato što sam radio, znači, ekološke projekte, jer sam ja video još tada kada sam imao 15-16 godina da je ekologija budućnost i da je bavljanje ekologijom posao budućnosti, jer tu ćete uvek imati upravljanje otpadnim vodama, upravljanje zemljištom, ako imate zagađeno zemljište, imate zagađenu hranu, hrana rasti zemljište, pa to je sve jedan veliki sistem. Tako da sam se ja odlučio od malih nogu. Nije imao ko da mi kaže, sad Stefane, time se bavi, nego ja sam sam to prepoznao. Tako da i mladim ljudima sad kad ih vidim, ja im savjetujem, kad oni kažu mi ne znamo šta da upišemo, pa neka upišete šta volite, ali i bavite se ekologijom, zato što ekologija je posao budućnosti i tu ćete uvek imati posla. Jer sve više se i po tim firmama i preduzećima traže oni koji su samo u tim resorima za ekologiju. Tako sam i ja počeo da se bavim ekologijom. Naravno, od početka ti projekti su bili, znači, prikladno mojim godinima, ne mogu sad radim projekte kao neko koji ima 50-60 godina, koji u tome celog života, ali radim onakve projekte, znači, koji su približeni mojih godina. Prvi projekat sam radio 3-4 meseci, drugi projekat sam radio čak 4-5 godina, jer sam tada počeo sa 15 godina, tu sam dobio sertifikat mladog inovatora i u Budimpešti 2019. godine titulu mladog istraživača za ekologiju, znači, puno je do toga do sada urađeno po tom pitanju. Stefane, reci nam, kada završiš sa projektom, kada ga predstaviš na nekom sajmu, što se posle sa njim događa, kako ga plasiraš i da li i na koji način dolazi do potrošača? Pa, svaki projekat koji se radi gleda se da li je inovacija ili ne. Ja sam, inače, imam do sada jedan patent, to je u pitanju mali patent, samo za našu zemlju, zato što je taj projekat koji sam radio i predstavljao inovaciju, znači, i mogo je da se zavede kao patent. E sada, možete da radite neke projekte koji ne mogu da budu patenti, ali možete da ih nadograđujete, naravno, i oni su inovacije. Naprimjer, ja sam ove filtere za prečišćavanje vode koje sam radio, oni su već postojali u svetu, znači postojali su u Kini, ali u našoj zemlji, u našoj bliskim zemaljama oko nas nisu postojale. Ja sam ih uzeo, znači, otud, iz Kine, i naravno ubacio sam tu personalizaciju, inovaciju, izmenio sam ih možda nekih 40-50%, znači 50% su izmenjeni i tako da su oni predstavljali inovaciju, ali znači ja sam na nečemu što već postoji odradio inovaciju i dobili smo, to je neki nov proizvod. Eto, koja je sad inovacija bila? Pa, na primjer, oni su bili, znači, to su filteri za prečišćavanje vode koji imaju neki sastav. E sada, moji filteri, znači, su isti sa tim sastavom, samo što sam ja dodao taj srebrni sloj koji postoji u našoj zemlji, znači, oni su, znači, obloženi tim srebrnim slojem i oni služe, znači, imaju, poboljšavaju im se dejstvo. Eto, to, recimo, oni nisu radili, ali ja sam došao na ideju da se ubaci u te filtere taj jedan srebrni sloj koji će da poboljša njihovo dejstvo i naravno njihovi filteri moraju da se menjuju na 5-6 meseci i moji bi mogli da se menjuju na 9-10 meseci, zato što taj sastav, znači sastav svih tih filtera je u našoj zemlji, tako da ne bi morali ništa iz inostranstva da
da uvozimo. I ono što je jako bitno u vezi tih filtera jeste da sam ja ih predao, još uvek se čeka potvrdu njih, a ja se nadam da će to početkom 2022. da bude i da će predstavljati inovaciju u našoj zemlji, ne patent, ali inovaciju, ali ja sam zadovoljan i tim. Što se tiče upotrebne vrednosti, kako i na koji način, da li će se proizvoditi, prodavati? Da, ja sam planirao da to bude u našoj zemlji, jer ja sam radio projektno-tehničku dokumentaciju koja ima 90 i 100 listova, znači u vezi tih filtera, i ja sam planirao da to bude u našoj zemlji, zato što ipak ako radite to za inostranstvo, to su malo veće i papirologija i sve je veće, i naravno za izvoz u druge zemalje, ali ja sam planirao da to bude samo u našoj zemlji, zato što to mi je bio cilj, i taj cilj mi se ostvario, znači da bude prisutno na našem tržištu, zato što ja volim da kasnije naravno da ću da radim nešto i za veće tržište, ali za sada mi je cilj samo za našu zemlju. Da li to znači da je voda najaktualnija i najzastupljenija tema u ekologiji trenutno? Pa voda, vazduh, zemljište, ja to se posmatram kao jedan sistem, zato što ako ne rešite problem podzemnih voda, otpadnih voda, one zagađaju zemljište, posle zemljište zagađaju hranu. Ja sam za to da se mladi povedu računa da ne zagađaju toliko životnu sredinu, jer ja sam, na primjer, bacanjem plastičnih kesa, bacanjem flaša, staklo se nikada u prirodi neće razgraditi, nagomilavanjem u reke, jezera, znači stvaraju se i te poplove i tako dalje. Ja sam imao jedna lepa priča, kada sam se jednog dana vraćao iz škole sa drugarem, on jede čokoladicu i baci papir na zemlju, ja kažem, pa šta to radiš, zašto to bacaš, on kaže, pa dobro, ništa mu ne fali to. A preko puta moje kuće se nalazi jedno igralište, tu deca igraju loptu, igraju košarku, a napravili su sve tepih od smeća. Ja jednog dana kada se vratim iz škole, uzmem kolica, uzmem metlo i uzmem đubrovnik i kažem, i kupim po jednu čokoladu i sok i kažem, hajde mi ovo da počistimo. I mi to uzmemo, sve počistimo, a komšije sa strane gledaju sa zaprepašćenjem šta ovo Stefan Unić radi. Ali eto, znači, kod svakog mora da se probudi svest da brine ekologiju životnoj sredini. Meni nije bilo teško da to počistimo, da sam imao kontejner pored, sutradan je tu bilo mnogo manje bakterija nego na drugom mestu. Jer ipak je to moja životna sredina, ja tu živim, to je moj kraj. Tako da svest o ekologiji moramo da povedimo. Ja sam odlučio da se bavim ekologijom jer to volim. Znači, kada idem, ja na primjer svoje odmore volim u prirodi da provodim, zato što je šuma ta bogata listopadnom biomasom, jer kada čovjek hoće da pobjegne od buke, naravno neće doći, što se kaže, u centar Aranđelovca da se odmara, nego će ići Venčac, Bukovička banja, znači to gde su šume, zato što je priroda ta koja pozitivno utiče na čoveka. A Srbija je prebogata po pitanju ekologije, koliko imamo samo izvora, koliko imamo tih lekovitih izvora, voda, među najčistijima u Evropi. Znači, ja sam gledao baš preključe, pre ovog gostovanja, jednu statistiku, da Srbija po pitanju ekologije je među prvih 10-15 zemalja, što znači da smo na jako dobrom mestu, zauzimamo vrlo dobru poziciju, a i Srbija jeste među najčistijim u regionu, zato što vodimo računa o tome. A ja volim, gledao sam nedavno i vaše emisije na Radio Televiziji Šumadija, radili ste jednu emisiju o ekologiji, jedna fantastična emisija, znači i tim pričanjem se budi svijest kod građana, i to je jako važno, i to je jedna velika potvrda da i građani, znači na taj način se građanima daje isto koliko je važno brinuti o ekologiji. Stefane, pored istraživačkog i inovatorskog rada, kako stoji stvar sa fakultetom, sa studiranjem, dokle si stigao na tom polju? Pa dobro, ja sam bio taj koji je želeo sve odjednom da odradi, ja nisam imao limit i granicu, nego sam sve odjednom hteo, ali ne može to tako. Ja sam upisao mašinstvo pre 3 godine, evo sad sam apsolvent i sad završavam. Naravno, neću ostati na tome, upisaću dalje, isto ovde na Akademiji strukovnih studija, zato što volim, znači, da studiram, volim da učim, volim da time sutradno da se bavim, a naravno pored toga i ovim što radim. Postižem vremena, naravno, čovek kada pravilno, što se kaže, se orijentiše i kada zacrta ono što hoće da uradi, to će i naravno da ostvari, tako da ja dobrom organizacijom se sve postiže. Naravno, stižem i idem i po inostranstvu kada su različite promocije,
kada su različita takmičenja. Dobro, sad sam malo po tom pitanju i sve je bilo online, pa smo i online išli na takmičenja, ali trudim se da sve postignem, što se kaže. Ja sam inače htio da upišem fakultet dramskih umetnosti, pa sam odustao, inače ja sam spremio prijemni ispit i sve. Mene je želja od detinjstva da budem glumac, ali mi se nije ostvarila. Moj deda je mašinac, moj pradeda je bio konstruktor, sada sam ja mašinac, moj deda je bio profesor, tako da ja nastavljam tu tradiciju u porodici mašinstvom. Eto, sada dalje je to možda tamo zacrtano, pa sam nastavio mašinstvo, ili to je bila moja volja, ne znam. Nisam htio da upišem fakultet, jednostavno spremio sam i prijemni i otišao sam do fakulteta, ali nisam ušao na prijemni, vratio sam se za Stopanje u Trstenik, tako, ali sam posle išao kada je bio ovde prijemni ispit i bio sam među prvih 40. Umesto glumca bit ćeš ekolog, to je tvoje opredeljenje bar za sada. Reci nam, Stefane, kada smo već pominjali vodu u Aranđelovcu, znamo kako je stanje sa vodom i ove lednje temperature, vrućine, kako stoji Trstenik sa vodosnabdevanjem? Pa dobro, Trstenik ima dva izvora od kojih primaju vodu, to je jedno izvorište Zvezdanja, mislim drugo izvorište jeste izvorište u Ćelije sa kojima se snabdeva, to je u pitanju jedno velike, gdje se snabdeva i ceo Kruševac, a tako da jednim dijelom i Trstenik uzima tu vodu. Pa dobro, sada putem medija apeluju na racionalno korištenje vode, zato što jesu ogromne temperature. Pogledajte koliko u hladovini sad ima, kamoli na suncu. Ja se stvarno trudim da kada su ove temperature, da nigde ne putujem, već da budem u svome domu. Dobro, ja na primjer, kada sam studirao, ja sam koristio tu vodu, našu vodu, ja nikada nisam kupovao vodu, zato što svi znamo kakav je studentski život, uvek vam treba novca i za kafu, i za druženje, i za sve, tako da sam i uvek koristio našu vodu kada sam ovde bio u Aranđelovcu, jer ja sam i ovde jednom delom, tetka mi je ovde kada je bila, ja sam tako tu jedno vreme odrastao, i ja sam koristio ovu vodu i meni je bilo odlično. Kada sam u Beogradu isto bio na različitim sajmovim i konferencijama i tamo sam koristio tu vodu, kada sam bio u drugim zemaljima, ali najlepša mi je naša voda. Recimo u Budimpešti nisam mogao da je ukusim, što se kaže, nije mi se sviđala. Naša voda je ovde fantastična. Ja sam stalno ovde, kada sam bio u Aranđelovcu, kada kažem sećanje na Aranđelovac, to je stvarno bilo fantastično. Ja sam peške išao gore do Osmatračnice da gledamo panoramu, šetnje je bila, išli smo na bazene od Ugaraš, znači bilo je fantastično. I po puno lepim stvarima ja pamtim Aranđelovac. Inače, ovo moram da kažem sada, prošlog puta kada sam se šetao Aranđelovcom, jedna baka me zaustavila, kaže: čekaj sine, čekaj, molim te da ti kažem, ja sam te gledala, kaže, na televizoru, ti si prošli put bio. Ja kažem, jesam. Jao, pa ja moram te pohvalim, pa ti, super si bio. Ja to najviše volim, kada dobijate potvrdu od naroda, ili kada se pojavite prvi put u medijima, vama ljudi treba da veruju, jer vi ti ono što pričate, vi stičete poverenje kod građana. Meni su sve nagrade i priznanje i titule dragi, ali kada dobijem potvrdu od građana, kada dobijem potvrdu od nekog s druge strane, to je najveća potvrda, ili ipak on vas je gledao, on je slušao o tome što ste pričali i on je vas odlikovao, znači potvrdio je to, taj vaš rad. Stefane, kad pominješ nagrade i priznanje, dokle si stigao sa tim i koje su onako najistaknutije za tvoj istraživački rad? Pa dobro, ja bih sad pomenuo nekoliko. Inače, prva nagrada koju sam dobio jeste, to se sećam, sertifikat mladog inovatora u Kruševcu 2019. godine. Druga nagrada jeste titula mladog inovatora 2019. Sve je 2019. sa 2019. godine u Budimpešti. To je sve bilo od januara do decembra. Tu titulu sam dobio u martu i titulu mladog izdraživača u Budimpešti isto u martu, znači ujedno sam dobio i titulu mladog inovatora i titulu mladog izdraživača. Dobio sam oktobarsku nagradu opštine Trstenik u istu 2019. godini u mesecu oktobru, to je 15. oktobar, dan oslobođenja, mislim dan opštine. To je najveća nagrada, zato što ta nagrada, te oktobarske nagrade, novembarske povalje, one se dobiju jednom u životu. Ja sam je dobio sa 21 godinu samo i to je, ne mogu više da je dobijem. Tako da, znači, izdata mi je kao pojedincu. To mi znači, predstavlja mi veliku nagradu, da ono što sam do tada radio, da budem dobar, da budem još bolji u onome što radim, jer naravno ja kada sam gost na tim različitim sajmovima, na tim različitim konferencijama, kada publikujem svoj rad, jer ja ne predstavljam samo sebe, ne predstavljam Stefana Unića, predstavljam svoj grad, svoju zemlju predstavljam, jer tamo piše Serbija i zastava, ne piše mesto, ne piše sve, znači ja predstavljam svoju zemlju, tako da se trudim da budem što bolji u onome što radim. Isto nagradu koju sam dobio jeste povelja za najbolju urađenu inovatorsku ideju, inovatorski rad, mislim, inovatorsku ideju, koja mi se odlikovao, u Beogradu sam dobio tu nagradu, isto 2019.
u decembru bilo 2019. godine i to je bilo za tu 2019. godinu. Sada kod mene novo jedino što jeste, to je knjiga koju pišem, koju naravno ja još uvek pišem u vezi nauke. Šta će sadržati knjiga u vezi nauke, ekologije, tvoje radove istraživačke, da. Čime ćeš se još baviti? U toj knjizi sam ja zamislio da budu znači biografija, jedan deo života, zašto sam se ja za to odlučio, šta me motivisalo da se bavim ekologijom, kako da potaknemo mlade da se bave ekologijom, šta je mene zadržalo u Srbiji pa da se bavim ekologijom, iako sam imao različitih ponuda da odem za inostranstvo, šta je bilo to što me tu zaustavilo, zašto sam se za to odlučio. U toj knjizi sam ću staviti svoje projekte, kako sam radio, kako mladi, ako žele da se bave ekologijom, kako da počnu da rade projekte. Znači sve ću da objasnim od A do Š, što se kaže, onako što sam ja radio. I na kraju knjige sam planirao da budu te nagrade, nekoliko moje koji su mi najdrže, da ih spakujem u tu knjigu, da ostanu zabeležene kada neko kupi tu knjigu da vidi. Osim knjige, na kojim ćeš projektima raditi nadalje? Nadalje sam planirao da radim projekat koji u vezi prečišćavanja vazduha. Taj projekat sam počeo da radim, projektnu tehničku dokumentaciju radim sam. Naravno, ja imam krug ljudi, profesora, mentora koji mi pomažu. Jedan fantastičan profesor iz Banjice, kome ja ne dam mira po tom pitanju, jer on meni stvarno maksimalno pomaže. Preprošle nedelje sam otišao, imao sam znači jedan problem, jer sve što imam pitam tog profesora koji je vrhunski profesor, čak je član i Akademije nauka i umetnosti SANU, tako da on je meni pomogao, on je po profesiji hemičar, a kad radim taj projekat u vezi zagađenja vazduha, tu su neke hemijski deljenja, ja baš ne znam dobro o hemiju, tako da mi on to puno pomaže. Prošle nedelje sam počeo da pričam, otišao sam kod njega u 7 sati uveče, izašao sam u 7 sati ujutru, znači 12 sati smo mi pričali i pronašli smo to rešenje, jer ja sam bio uporan da dođemo do tog rešenja, da odradimo to što treba. Naprimjer, neko bi odustao još posle 2-3 sata, ali ja sam došao do tog ideja da odradimo to hemijsko jedinjenje, tako da sledeći projekat koji pripremam jeste u vezi prečišćavanja zagađenog vazduha, koji ću predstaviti 2021. godine. Prošle godine zbog pandemije mnogi sajmovi, seminari i sastanci nisu mogli da budu održani. Šta je naredno što se planira, gde ćeš ti uzeti učešće, obzirom da su sada, bar u ovom trenutku, epidemiološke mere popustile? Jeste mene bilo krivo zato što nije to mogla se ide, ja volim da putujem, volim da se družim sa mladim, volim da pričam, volim da komuniciram jednostavno, pa to svako voli. Tako da, bilo je, znači sedao sam kući, ali bilo je online, ja nisam se prijavio za online, ja ne volim online, ja ipak volim živu reč, tako da sam sedao kući, odmarao sam, trebao mi je odmor, a sada pripremam, znači da idem, ono što imam u planu sada do kraja godine da odem, to je znači od 18. do 21. novembra na Banjalučki velam sajam. Posle u decembru ću otići za Budimpeštu, to ću ići organizovano prevozima, tako da ću ja to sam uzeti učešće, neću ja ići samostalno, a u Banjaluku ću ići samostalno. A za 2021. godinu ima taj sajam gde je meni želja da odem u Vašington, ali to je velike su procedure da se tamo ode. Ja sam trebao da odem preprošle godine, nisam otišao, baš kad je počela epidemija sam trebao da odem, pa nisam otišao, tako da sada planiram 2022. godine imat će isto organizovan prevoz, naravno uz neko minimalno učešće, plaćanje, znači tu ne idu svi, samo oni koji se prijave. Sad grad Niš isto organizuje nagradu, Svetislav Milić dodelu nagrade, tako da sam ja tu predložen, škola me predložila, tako da možda i tu budem prisutan kao član toga, tako da ima puno toga, imam u planu, samo to treba realizovati. Stefane, neka ekološka poruka za kraj našeg današnjeg druženja? Pa jedna, ono, ja ne volim toliko da dajem poruke mladim ljudima i naravno građanima, znači ono što je važno da ne zagađujemo životnu sredinu, jer ekologija je to što